Pa mi svi znamo i svakodnevno dobijemo informacije, jeste epidemiološka situacija nepovoljna sa tendencijom pogoršanja. Pratimo apsolutno svi. Naravno, početak školske godine, odlazak i smeštaj dece u kolektive, tu uvek postoji veliki rizik za širenje respiratornih infekcija, jer COVID-19 jeste kaplična infekcija, tako da mogu da vam kažem da je ovo i očekivano, obzirom na situaciju koju smo imali. Mi pratimo ovu situaciju na svakodnevnom nivou, zato smo prošle nedelje, tačnije u sredu 15. septembra, održali sednicu Lokalnog saveta za zdravlje, gde nam je upravo najvažnija tema bila razmatranje epidemiološke situacije. Onda smo pričali malo o imunizaciji stanovništva, kako da poradimo još više na kampanji da bi se što veći broj naših sugrađana vakcinisao i krenuo da prima prve doze vakcina koje su nam na raspolaganju. Gradski štab za vanredne situacije takođe od početka školske godine ima obavezu da timu za praćenje i koordinisanje preventivnih mera u radu škola u Beogradu svakog utorka šalje izveštaje o predlogu modela nastave za narednu nedelju. Tako da sa svih strana pratimo ovu priču, a i u dogovoru sa direktorima svih osnovnih i srednjih škola u gradu, svakodnevno oni, sem što školskoj upravi dostavljaju podatke i štabu o broju novoobolelih svakog dana, bilo među učenicima, nastavnicima i svima zaposlenim u prosveti. I mogu da vam kažem što se dece tiče, znamo da je krenula sa radom i COVID ambulanta u dečjem dispanzeru. Sada je prvi sprat koji je bio rezervisan, jel tako, za preglede predškolske dece. On je COVID ambulanta, deca koja dolaze zbog dugih tegoba i nemaju simptome respiratornih infekcija, ona se gledaju na spratu, savetovalište neometano radi. I već prošle nedelje, pogotovo prošle ponedeljke, imali smo veliku gužvu u COVID ambulanti. Od jutra sam kontaktirala svoje kolege, prosto me interesovalo da vidim kakva je situacija i sada je gužva. Dolaze deca koja kijaju, kašlju, žale se na glavobolju, malaksalost. Pojedina deca se žali na gubitak čula, ukusa i mirisa. Znači, imamo koronu i među njima. Ono što je dobro, da se ta deca testiraju, rade se testovi, znamo rezultate, da možemo da pratimo epidemiološku situaciju, što je važno zbog ostalih u grupi u školi, i takođe da je uglavnom blaža klinička slika i da ova deca kada se jave na kontrolne preglede, uglavnom prođu ovaj, da tako kažem, bolest sa polivitaminskom terapijom. I to je, kažem, dobro u celoj priči. Ono što nije dobro, što takvo dete koje ima blagu kliničku sliku odnese virus u porodicu, a u porodici znate već kako, prosto je nemoguće ispoštovati epidemiološke mere i izolovati dete. Zamislite da majka ne može detetu čaj da skuva ili da ga presvuče ako se ono znoji. Tako da tu je problem, iako su ukućeni i nevakcinisani, onda se virus prenosi na njih. I to je loša strana priče, a svi znamo, jel tako, da čak i oni koji su vakcinisani mogu da se razvole. I mi smo od prošle nedelje, prošle nedelje smo mi dobili od Zavoda za javno zdravlje da je od 1. septembra do 15. septembra u Pirotu kod 11 učenika osnovnih škola i kod 30 učenika srednjih škola laboratorijski potvrđeno prisustvo virusa u ovom vremenskom intervalu. To su samo ona deca koja su testirane i koja su se javila lekaru. Ja mislim da ih ima mnogo više koji sa simptomima prehlade leže kući, jave se, jel tako, ne idu u školu. To su oni koji su možda sumnjivi na COVID, ali se i ne javljaju lekaru. Tako da hoću da vam kažem da mislim da je ova brojka mnogo veća.